Kočanske vinice, iako oronule, i danas čuvaju najbolje metohijska vina. Vreme im je nešto dodalo, a nešto oduzelo, ali svi pokušavaju ono nesretno da zaborave i vrate se normalnom životu. Ljudi se bave vinarstvom i veliki broj porodica preživljava od toga. I tendencija je da se pokrene i ovaj seoski turizam, pošto ima dosta, ne znam, i verskih i kulturnih objekata u samom selu. Neki od tih objekata su očuvani, a neki prepušteni vremenu koje ih nije štedilo. Uvek sa istim pitanjem ostati ili napustiti, ni meštani nisu imali volje da u njih ulažu, već su se borili i još uvek bore da prežive. Živi od socijalnih davanja iz Srbije, proizvodnje vina i tako. Turizam? Turizam, to je nešto sad na početku. U kuću Spasića, gde je sniman film Stršljan, turisti rado dolaze. Posebnu pažnju privlači ikonostas koji je donet sa pokloničkog putovanja iz Jerusalima 1865. godine. Ovo privlači dosta pažnje i stranim turistima kao i našim turistima. Ljudi vole da dođu, da vide to, a i da se pomole ovde. Rodbina i neki drugi gosti često voli da prespavaju ovde, to im prija, kažu da im je udobno i uvek ponesu lepe utiske odavde. Nije samo dečansko vino ovde posebno, već i ono iz vinarije Ljubiše Đuričića, koje se pije i u Francuskoj. Mogu da se pohvalim da sam 10.000 boca izvezao u Francusku. To je jedan mali jubilej, a nadam se moj sledeći cilj je 100.000 boca u Evropsku uniju. Jedno od najstarijih srpskih naselja u Metohiji, poznato još od 12. veka kada ga je Stefan Nemanja priložio manastiru Hilandar, u srednjem veku bilo je privredni i duhovni centar sa 24 crkve i 2-3 manastira. Svih 13 crkava u Velikoj Hoči očuvane su i do danas od 300 domaćinstava. Posle 1999. godine polovina je napuštena, tako da danas jedna crkva dođe na desetak domova. To što je ostalo živi u slozi, nadajući se i ovoj berbi grožđa u svojoj zemlji.